ponedeljak uveče 15. januara došlo je do nesreće kada je dečak 9 godina poreklom iz Moldavije udario i ubio voz u Borgo Revelu u Italiji. Kako se sumnja, nadolazeći voz iz Torina nije video dečaka koji je verovatno pretrčavao prugu. Telo dečaka je na pruzi primetio drugi mašinovođa, nakon čega je pozvao hitnu pomoć, ali je udarac bio isuviše jak i mališan je preminuo na licu mesta. Tokom operacije izvlačenja tela sa šina ceo železnički saobraćaj bio blokiran, a umesto vozova saobraćali su autobusi između Čivasa i Aleksandrije. Inače, dečak je druga osoba koja je preminula na železničkim prugama tog 15. januara. Pored njega život je izgubio 60-godišnja žena kada ju je na liniji Torino-Milano udario voz. Za razliku od dečaka, čiji se uzrok smrti ne zna, za ženu je gotovo izvesno da je bio pokušaj samoubistva.